Već su ovih dana relaksirane neke mere. Kafići ponovo rade, radnički juče imao prvi trening i da ne nabrajam sve drugo. Ja mislim da, ne znam, nekako, pojma nemam, nekako smo mi to, sad ga ima, sad ga nema, mislim, ja ne znam kako, ja još uvijek smo, nas trojica bit ćemo dole, pa ćemo vidjeti kako će se to odraziti, jer ipak treba da prođe desetak dana od ublažavanja mera da se vide efekti tih ublaženih mera. Ukoliko je virus stvarno oslabio, ovo, verovatno će, ovo neće imati velikog efekta na razboljevanje, Ajde razumete? odmah da vas zaustavim tu. Na koji način je virus oslabio? Mi smo ga odbili našim ponašanjem ili ga nema u toj meri nad Srbijom? Malo naivno Znate, pitanje. verovatno i našim ponašanjem, odnosno tom izolacijom koja, mislim, i to je tim distanciranjem i svega, mislim da je i vreme uticalo na njega, toplo vreme, sunčano vreme. Mislim da je sve to uticalo, da prosto, znate šta, što kažu naše babi, ono, ja sam slušao, pa mi malo bilo čudno, nemojte da pipate sneg, ništa ne vredi što sneg padne, znate kad je pao onaj sneg, ja znam da su babe pričale, padne sneg, očisti vazduh. Tako je. Tako isto, grip, uvek kad je lepo vreme i ostalo, grip lagano slabi, pošto to je jedna vrsta, mislim, to su takvi vrste virusa. Tako da mislim da i naše distanciranje, naše ponašanje i plus vreme koje se stvarno ono prolepšalo i prosto nekako dole smo u Nišu primetili bukvalno, znate da je za Uskrs bilo isto lepo vreme i ostalo, prosto nekako je nakon Uskrsa baš krenulo, baš onako to krenulo da se smiruje Dobro, na delu. kako objašnjavate da viruse imaju u Africi? Ha, znate šta, sad pojma nemam. Ima ga Pošteno. svuda, znači nije Doktor Živić mi je rekao, izvolite. prosto ne znam koja su, iskreno da vam kažem, toliko me, ja sam prestao nešto da pratim i te statistike i konferencije za novinare i sve, verujte mi, valjda, mislim, ono, i to mi još i ne treba, mislim, vidim sve na terenu, pa mi sad ne trebaju te informacije. 300 informacija se u novinama pojavilo. Ja vam kažem, ja stvarno smatram da se o koronavirusu još uvek malo zna. Mi smo, recimo, malo pre ste me pitali, nekako sve prve informacije su bile pluća, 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 a na kraju, verujte mi, evo, u zadnjih nekoliko Sad je nedelja, krv. mi smo sve veći svedoci da stvari taj virus tako, da vam kažem, zgrušavanje krvi na prost način, uništi pacijenta sa tim zgrušavanjem krvi. Znači, ali sve to moralo vreme da protekne da bi mi shvatili, razumete? Prosto, sve to novina. Ovo, zašto ga imaju u Africi? Verovatno ga ima svuda. Samo ne znam koliko je taj broj u Africi. Pitanje je imunitet kakav je. Dobro, ostavimo Afrikance. Ja smatram da mi Kinezi takođe nismo isti. Ne, znate, da čitate, recimo sad prelazim na temu o makrobiotici. Makrobiotika, odnosno ta ishrana, ona se zasniva na tome da ti jedeš ono što raste na tvom terenu, razumete? Tako da i Kinezi, mi ne jedemo iste stvari. Nešto što je za Kineza, recimo, toksično, za nas možda nije, razumete?